sam kako sam tako zove. Ko se zove? Ovo se zove Popuši mi. Popuši ti meni, ja da ne bi. Popuši ga ti meni, ja da ne bi. Pa šta? Ko ti daj tako? Ajde, nek ti da neću. Su grad. Ajde, prvo da imamo šta se dešava. Ovaj mi uvali je bio mak. Nizam ja. Uvali mi mak. Nizam ja, ne znam ništa. Ajde, uhapšite njega. Ništa ne znam. Da ga uhapsi, jel? Kod tebe je pronađeno, ja ne znam. A ima i on isto. Pa ne znam ili ima. Se ti vrzma ovdje oko palm shopa, bi da javljena na evi. Ne. Ja sam malo spava, ne znam ništa. Ništa ne čuje. Ti si, čuješ ti mene? A. Gospodine, ja moram da vas uvršim, gospodine. Nemojte, zato! Tu je uhapsi to. Nemojte. A zašto mene uhapsi, izvini? Koje je radofan? Gospodine, vi imate 2 lista kokaina i 9 marka. On mi je to dao. On, koji je on? Ovaj. Popuši mi. Popuši ti mene, šta veliš to? Ajde, da. Da ti ja popušim. Ne. Još ga isprazimo, brat. Oj, popuši. Brata, odvezli! Izvini, brate, izvini, nece puno vis. Može ti ovoga, veli, popuši mi, da mu ja popušim. A da meni, ja. A on je... Meni ga ti popušiš, to ne mogu. Ne, on ljuti, ne ti on. Da. Ja, brat. Nemoj. Popuši, ja. Da ne popuši ti meni, ja da ne bio. Čuči ne. Dobro, ja te, što bi ja tebi popušio? Evo, hajde, reci mi jedan dobar razlog, zašto bi ja tebe kurac pušio? Jesi ti maloljetan? Ne. Jesam. Jesta? Ali... A nemojte, molim. Ja u kužiću se smijenio. A nemojte. A možete. Ne možeš ti da kažeš nemojte. A što? Pa eto tako. Zakav je zakon, moram poštovat zakon, jer... A on mi je to uvalio, gledaj, a njega on stoji tu... Njega niste ne... Da vidimo šta ima on. Ajde, eto, ajde. Aj, gospodine, podijelite ruke. Okrenite se pod vazalom. Sada, maze. A ovo sad će mi nađe municiju, ja najbolje zbog toga, brate. Trebalo je da ukradem, brate, auto i da pobjegnem samo. Evo, ova osoba nema ništa. Nema bez... Nema, ja samo radi posten posao. Nema bez 15 kanta, 2 katane, puter, lockpick, PSP, pištolj municiju, 9 plastike, rubi, eto, SMG, sosi, šampon, soci, bubanj, zlatnik. Eto ga, eto mi je valio. To, eto, nema ništa. Gospodine, šta je to? Gospodine, ova... Ništa nisam našao. Išao sam da kupim municiju za lov, tako je, bravo, ko je to napisao? Hvala, ja sam lov. Možda mu je to plastični. Samo je možda plastični pištolj. Možda mu je ovo da mu se nađe. Samo za lov ima, malo znat da puca, ja volim lovima. Šta veliš da ti popušim, jeli? A nemoj. Šta nemoj? Pa tako se on zove. Popuši mi. Popuši ti meni, ja da ne bi. Popuši ga ti meni, ja da ne bi. Pa šta? Ajde, nek ti da ličnu kartu. Ajde, daj mu ličnu kartu. Kako se zove? Ajde, pravi kako se zove. Popuši mi. Ma popuši ti meni, ja da ne bi. A ovo Bog, kako se ponašaš to? Ja sam načelnik policije. A on... I vidite da on... Ajde, nek ti da kam on da ličnu kartu. Popuši mi. Popuši ga ti nama, viš. A nemoj, ajde. A molim vas, eto. Pogledajte ko da ličnu. Ko da mi da ličnu? Jo, sviša ste mi krenuli. Što me hapšite? Ovaj, popuši koji? Mi. A popuši ga ti meni, da ne bi još više stane. Ne vrijeđa. Ajde, ti, popuši mi. Popusi ti meni, picka. Popuši mi! Šta da ti popuši? Kako se ponašaš to prema uzornom građanima? A on se tako zove. Ko se tako zove? Ovaj! Koji? Sve očarimo, ovaj! Kako se zove? Popuši mi! Pa popuši ga ti meni, ja da ne bi joj više, ajde. A što? Ja mislim da ti naš zove. Ovo ti vređa u službenog lica, ja. Nije! Što vređa policajce ti? Vozi ga u policija. Gospodine, vi vređate državu isto. Nije, a nije. Kako ja sam država? A nemojte, molim vas, nije to tako, a nije. Nemojte, molim vas, 2 lista kokaina, 9 marka. A to mi je ono vam, ili još voliš da ti popušim, pa ne, a ja postim, ja postam kurac. A, nemojte, to,
Šta treba ovaj? Posa gura, čuješ i ti meni. Je. Kako ti, ti proba, jel? Ajde, nemoj. Ajde, nemoj, molim te. Šta nemoj? A nemoj da me hapsiš. Pa što mi govoriš da ti popušim? A nisam ja. To je vrijeđanje službenog lica. Tako, ali tako sam zadan. Kon. A kon? Popuši mi. Pa popuši ga ti moraš. Ovo ti vrijeđanje službenog lica. Vozi ovaj gol. Jo. Brate, jel ovo je realno? Ja, suza mi je krenula, majke mi, brat. Ja, ne mogu da vere. A, ja, brat. Dobro, idemo do... E, kako ja da znam, ljudi, koliko je sati? A, evo ga opet. Ne, zašto? Zašto me juri lik? Ćao! Šta radite to? Nista, gledam staje ovdje. A, prozor. Oce da otvori lanja, zato što ja noviju glad dosta malo da otvori lanja da prodaje ovdje, fake guci, fake sve. Da. Ajmo. Oh. Oce možda... opet i uhapsen. Cao. A on, gledajte, on se smije tuđe nesreće. Aj, popuši mi. Popuši. Neno mi ga izdutvaj, onako fi. A, ta profučkaj mi ga da ga ne vlačiš. Ti me, gledaj ovo ga s maskom. Vidio ga. Ovo je neki opasan. Šta je, ko je? Ja ću svaki dan da igram ovo sad, majke mi, brat. Ja ću samo da igram ovo, burec. Halo.